dacima, cipelama. Jesu nas teško fizički unakazili, ali ja ne volim o tome da govorim. A onda je taktika bila da zapravo umremo na mukama u zatvoru. Pobunio se svet, najpre svet, a potom je došlo i do pobune u samoj Srbiji i pod tim pritiscima nakon skoro 2 meseca izašli smo iz zatvora, posle smo... Nakon skoro 2 meseca zlostavljanja. Jeste, posle smo se lečili u francuskoj vojnoj bolnici. Predsjednik Mitterrand je poslao bio svoju ženu, Danielu, da nas poseti u bolnici ovde u zatvoru. U njegovom apartmanu smo bili, a posle toga smo se lečili u Grčkoj. Bili smo gosti grčke premijera Mitsotakisa. Vi ste čovek koji veruje u Boga i čini mi se da ste čovek koji se drži Božjih zapovesti. Nedugo nakon... Ne svih. Ne svih. Dobro. Sad da vas pitam koje su to kojih se ne držite. Pa evo da vam kažem, ima jedna zapovest koja dolazi do moga razuma. Dobro. Ali ne može da uđe u moje srce. Ljubi neprijatelja svog. Ja razumem šta to znači. Ali ne mogu da nateram moje srce da voli moje neprijatelje. Jasno. Ali ste ipak uradili jednu stvar. Postoji jedna priča koja je mene negde duboko dirnula. To je, čini mi se, odgovor na ono ko tebe kamenom, ti njega hlebom ili pogačom. To je priča kada ste posle tog brutalnog premlaćivanja sreli jednog od svojih dželata u policijskoj uniformi. Da, to je tačno. Sreo sam ga na ulici kod autokomande i bili su sa mnom Zvonko, Gaga, Vučko. Oni su ubijeni posle na Ibarskoj magistrali, momci kao planine. I ja sam rekao stanite i izašao sam iz kola, on je bio u civilu i bukvalno ga je nestalo kada je video mene i ova 3 čoveka. Ja sam rekao prepoznao sam te, pamtim tvoje lice iz policijske stanice 29. novembar i šta si sve radio i kakav si nečovek bio i ja sam evo ovde sada da te kaznim. On je mislio da je to kraj, ja sam međutim rekao donesite mi iz GPK knjigu, doneli su mi knjigu sudija, ja sam rekao ja te ovako kažnjam, evo ti moju knjigu, čitaj, ne čitaj, uzmi je, ali samo s jednom molbom. Da više nikada prema bilo kome ne budeš zver kao što si bio prema meni. Otišli smo i sam nisam bio načisto hoće li to imati nekog efekta. Nisam ja to uradio sa ciljem da ima nekog efekta. Nego naprosto tako sam hteo da postupim, tako sam želeo. Međutim, imalo je i tekako je imalo, poslao je pokajničko pismo, molio da uđe u Srpski pokret obnove, ušao je u Srpski pokret obnove, za vreme tromesečnih demonstracija 96. 97. bio je u onim policijskim kordonima, naravno, ali je bio je naš insajder i ono što bi on mogao da sazna, javljao je. Žao mi je, poginuo je na Kosovu. Pa sad vi vidite ko vas kamenom, vi njega pogačom. Da li verujete, gospodine Draškoviću, da će ikada doći vreme kada će u Srbiji ljudi koji su činili takva nedela odgovarati za svoje postupke? Da li iko ikada odgovarao za sve ono što je vama učinjeno? Ne, zato što je život na strani želata, zato što je svaka vlast na strani zločina i zato što je žrtva uvek gubitnik. Evo, pogledajte, svi se kitimo i govorimo o tom 9. martu kao neponovljivom datumu. 20 godina od 9. marta postoje policijski snimci, zna se ko je ubio ovoga Branivoja Milinovića, vidi se na snimku policajac, ja sam gledao snimak. Znam i da je iz Požarevca,
koji životinjski puca u mladog čoveka. On čak nije bio ni učesnik demonstracija, išao je trotoarom, gimnazijala, 4. godina i ubio ga je. Mislite da je došlo do neke istrage, a nije. Ne zna, nema istrage ni za onog drugog policajca ubijenog 9. marta. Nema istrage uopšte ni za jednog ubijenog. 93. pred Skupštinom Miloradu Nikoliću, policajcu, to je sve jedna velika režija bila Slobodana Miloševića državne bezbednosti. Agent državne bezbednosti puca pozadi u potiljak. Posle se na ubistvu policajca pravi priča koja je trebala da bude zaklon za moje i Danino ubistvo. A opet i taj policajac koji je ubijen, ubili su ga zato što je bio iz porodice koja je bila u Srpskom pokretu obnove. Nema nikakve istrage. Peđu Starčevića su bukvalno ubili kao što se ubija zmija. 96. u decembru ubili su ga cokulama, cipelama, kundacima, bukvalno su ga ubili tako i usmrtili. Govorili smo mu na sahrani i Vesna i Zoran i ja i zakleli se nad njegovim grobom da će jednoga dana jedna ulica u Beogradu dobiti ime Peđe Starčevića, da će njegove ubice biti pronađene. Niti ima ulice Peđe Starčevića, niti ima nikakvoga napora da se pronađu ubice Peđe Starčevića. Niti ima više Zorana Đinđića, niti ima više Slavka Ćuruvije. Da. I šta ćemo sad, šta će biti sa tim, gospodine Draškoviću? Mislite li da će se ikada saznati istina? Najgore što se istina zna. Ali se o njoj ćuti. Ali oni koji drže uzde vlasti se rukovode nekim drugim motivima. Pa da se ne bi poklbarilo strateško partnerstvo sa partijom, sa Socijalističkom partijom Srbije. A nema rezerve toj partiji da bi se napravila vlada, onda se gleda kroz prste, a to je nedopustivo. To je po meni nedopustivo. Naravno. Srbija je prepuna sada, u ovom času imate stotine ljudi koji su ubijeni, koje niko ne pominje niti traga za njihovim ubicama. Da je ubijeno 100 kokoški ili nekoliko stotina kokoški, pa možda bi bilo razloga za protest što se ćuti na tim zločinom. Međutim, vi me pitate za ove novije zločine, a pogledajte kako Srbija reaguje. Srbija je moralno ubijena. Srbija je izgubila dušu. Ogromni deo naroda je moralno ubijen, zalutao, potonuo. Posle Ibarske magistrale, odnosno posle atentata na Ibarskoj magistrali, kada su poginuli, nažalost, vaši najbliži saradnici, čini mi se da je nekako odjednom su pristalice SPO-a počele da se osipaju. Odjednom su 100.000 ljudi počele da vam okreću leđa, da se okreću od vas. Šta mislite da je bio razlog? Da li ih je na to nagnao strah ili je nešto drugo bilo u pitanju? U početku strah kod većine. Dobro. Jer su brzo ljudi uočili da grom puca samo tam u onu vojsku koja je oko Vuka. Ona je na meti. Službe državne bezbednosti, ljude iz SPO-a samo otpuštaju, hapse, prebijaju, a druge opozicione partije idu sa Vukom zajedno, njih niko ne dira od službe državne bezbednosti i od ovih režimskih eskadrona. I onda su ljudi počeli da prelaze u druge stranke. Oni su naravno učestvovali u frontu borbe, ali su sad bili malo bezbedniji. Tamo je bilo ladovine, tamo se moglo od tih padavina skloniti pod veliki kišobran i tako dalje. Koliko vas je prijatelja izdalo u tom trenutku?
u tom periodu? Prijatelja. Kažu, prijatelj se ogleda u nuždi. Nisam siguran. Koje god, sa retkim izuzecima, kogod je sa mnom sklapao prijateljstvo, odmah je posle toga govorio da je u nuždi i da treba nešto da mu pomognem, pa a kad bi mu pomogao, istoga trenutka većina njih su okretali leđa i postajali najveći i nezahvalnici i klevetnici. Ljudi su čudna stvorenja. Ja u kategorijama prijatelj, neprijatelj, govorim na neki drugi način, ja lično mislim da surovije je sa neprijateljem, ali nekako su čistiji računi sa neprijateljem. Rekli ste i u svojoj autobiografskoj knjizi Meta da ste pali na popravnom ispitu kada ste se nakratko zapravo pridigli i zastupali ovu državu zapravo kao njen ministar spoljnih poslova. Zašto mislite da ste pali na tom ispitu, gospodine Draškoviću? Pa pao sam zato što sam ostao dosledan sebi. Što sam kao ministar spoljnih poslova smatrao da je patriotski sklapati prijateljstva, neprijateljstva pretvarati u prijateljstva, ne proizvoditi neprijatelje u ovoj zemlji, jer od toga imamo samo štete, što sam stvari navezivao pravim imenom i što nikome, ni ovde, ni u inostranstvu nisam nudio šuplje orahe. U inostranstvu napolju su to cenili, ovde su to prezirali. Ne zaboravite da sam ja ovde kao ministar spoljnih poslova 2 puta bio na dnevnom redu oba parlamenta, i saveznog i republičkog, odmah po izboru sa zahtevom da se smenim. Napolju su me, nije bilo šefa države, predsjednika vlade, mog kolege ministra spoljnih poslova, kralja, sa dosta kraljeva sam razgovarao, a da nisu znali ko sam. I da nisu bili puni poštovanja. Zašto se Srbija onda okrenula protiv vas? A ovde, tako da ja mislim, sa radošću sam odlazio u tuđe prestolnice, a sa zebnjom se vraćao u svoju. Zašto ovdje? Zato što u Srbiji i dan danas pod sumnjom nije glupost, pod sumnjom nije kriminal i pod sumnjom nije laž. Ako savršeno lažete, ako se pritome i bogatite i ako pri tome lansirate neke priče koje su notorna glupost, ako ste patriota koji svakom svojom rečju čini da narodu bude gore i da država propada, onda ćete ovde imati veliku podršku. Ovde je najrizičnije biti normalan, ovde je najrizičnije govoriti istinu, ali to ima i svoje objašnjenje. Mnogo teško živi narod u Srbiji. Narodu je teško, Srbiji je teško. I Srbija... Šta je onda lakše lagati? Pa vidite, ako vi imate bolesnoga čoveka i ako ode kod lekara, kod najboljega lekara, lekar kaže mu istinu i kaže sada moraš to, ne smeš to i moraš da se lečiš, evo ti terapiju. A onda on ode kod vračara, vračara kaže lekar ne zna ništa. Pa kad ga vračara obaspe lažima da nikad zdraviji ni lepši nije bio, a onda on se oduševi vračarom i još vračari daje poklone i tako dok ne umre. E pa tako se događa sada i sa narodom. Narod, ja sam slušao ljude nedavno u jednom selu u Šumadiji kad kažu, ma pusti Vuka, on govori istinu. Ljudi se nalaze, pa 1 milion ljudi je bukvalno gladno ili polugladno.
i vole da im pričate šarene laži. Laži, da. Da li ste vi usamljeni sad, gospodine Draškoviću? Ili ste uvek nekako, od uvek to i bili? Pa nisam usamljen zato što ja nisam sam nikad sam usamljen. Pojasnite mi. Sad bi zluradi rekli da imate podstanare. Ne. Zato što sam uvek u mislima u kojima je puno i ljudi, i naroda, i planova, i svega, bukvalno, šta to znači biti usamljen? Jednom je Seneka pisao svom prijatelju i ima divna jedna rečenica, kaže: mani se gomile, molim te, gde gomila odlučuje i aplaudira, tamo stanuje glupost. Najviše bih voleo da se povučeš u samoću i da budeš potpuno sam, mada se bojim da bi u tom slučaju bio u veoma lošem društvu. Poentirali ste za kraj razgovora. Gospodine Draškoviću, da li pišete nešto? Hoćete li nas radovati, barem nas, poklonike književne reči? Pa pišem, ali na moj način. Ja prvo pišem u hodu, u vožnji, dok razgovaram. Otkud vi znate da u toku ovoga razgovora ja sam već nešto napisao. Znači, likovi ožive, roman se konstruiše i onda kad osetite da je sve pripremljeno, kad osetite porođajne bolove, sedate za sto i tada pišem. Ja ne verujem kako mogu neki pisci kad kažu ja to disciplinovano radim svaki dan po 2 sata. Kako bre svaki dan po 2 sata? Od 10 do 12. Ima dana kad džaba mi je i 100 sati, jednostavno nisam pripreman za pisanje, a ima dana kad mi je malo ta 24 sata, kada zapravo olovka ne može da stigne misao. Mogu ja nešto da vas zamolim, osim što ću vam se naravno zahvaliti na ovom iskrenom razgovoru, da vas zamolim nešto za kraj? Da? Da manje skrećete pogled ka groblju, a češće ka ženama. E pa, ja uvek govoreći istinu, ja govorim istinu i o tome. Nemojmo se zavaravati, džaba botoksi, džaba doktori, ne može se promeniti ono što je biologija i što je biološki sat. I shvatite, i svi treba da shvatimo, da stupamo na nizbrdicu onog trenutka kad nam broj godina premaši broj cipela. To se meni desilo odavno. Bili ste sjajni, puno vam hvala. Gospodin Vuk Drašković. Hvala vam najlepše, ja ću vas se isprikiti, izvolite. Izvolite.